Da. Ja sam razgovarao sa najvišim mestom. Dobro. Molim te, ovo treba da razumeš jer, što se kaže, ne mogu da ti sve objašnjavam. Dobro. Od strateškog značaja je za budući RAM. Znaš šta je RAM? Da, sve znam. Da Banja Lučka grupacija bude sposobna i mobilna. Dobro. Zato moraš pod jedan obezbedi da ona bude sposobna i mobilna i da nema nikakvih problema, i dva, za 1 sat se javi u Zelcu sa pozivom na dogovor. Dobro. Na najvišem mestu. Dobro. Sve koliko ti daš ljudi dodatnih, Da. koji treba da ostanu da čuvaju kuće i teritoriju i blokiraju te HDZ-ove centre i tako dalje, sve će ih naoružati i sve će im uzeti. Helikoptera ćemo doterati sve to. Odlično. Molim vas istu Prema tome, ja te molim, broj 1 i broj 2 lično moraš regulisati, a ovo drugo, kupres, jako je važno. A ono treće što sam ti rekao, miting, zbog međunarodne javnosti, izuzetno važno. Ide to, nego ovo mi recite, možemo li istu stvar udesiti da mi vrate oružje teritorijalne odbrane u Šipovu i u Mrkonjiću? A to je sitnica. Pa dobro, nek mi naoružaju tamo, evo mi smo spremni 170 u Mrkonjiću i 150 u Šipovu i oni su spremni da idu na Kupres. Jel to isto nadležan taj Uzelac? Ne, ovo je ja mislim da jeste on, jeste. Kaži mu i to, brate, nema problema, ne možemo svaku sitnicu da raspravljamo ovako. Dobro, ovih 150 i 170 ići će na Kupres, a na Kupresu imamo 750 ljudi. Nama je bitno da taj bataljon koji je digla vojska na Kupresu bude tamo i da bude kako treba. Biće, ali ako dobiju ovi, nek se stave pod njihovu komandu ovi koji ostaju, jer je Kupres užasno, to je 50-50, tu su stradali tokom rata užasno Srbi. Kaže nešto, čak i ovaj ludi Šešelj, jebo je mater juče opoziciju. Vidio sam, čuo sam. Što im je rekao? Kaže, pa zar se sad, kaže, kad JNA treba da brani srpski narod, rešili da napadate JNA? Da, to je... Onaj kaže što ima kravatu Timermanovog kelnera. Da. Jebote Bog. Da. Čak i njemu jasno... Jasno, sigurno. A ovim izdajnicima nije jasno. Vidio sam to. Je u direktnom kontaktu sa Mesićem. Imate li slučajno uzevčev telefon? Nemam ja to, ali naćiš to, neki nađu ovi tvoji. Da, dobro. Neki nađu, molim te za sat. Dobro. Sad je 1 u 2 mu se javi. Dobro. Molim vas, ja želim da obezbedim maksimalnu političku podršku. Hoće li on primiti još naših mladića ako mu treba? Ili samo ono što je već... Primit će ako treba, ali dajte vi koliko god odredite da vam treba tu da ostane, bit će helikopterima prebačeno za njih sve da imaju, da ostanu to da čuvaju. Dobro, dogovoreno. Imaš sve. Dogovoreno. Ali ovo je sad biti ili ne biti prema krajini, jer oni hoće da odseku krajinu. Da. Neće da idu na Knin, jer bi ih mnogo izginulo, ali hoće okolo da prođu. Da, dobro, sad ćemo mi... Ako JNA to njih tamo ne zaustavi, kako će da ih zaustavi samo oklopom ako nema tu brigadu? Dobro, dogovoreno, sve će biti u redu.